Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić je kampanju Socijalističke partije Srbije, koja je bila koalicioni partner SNS-a na republičkim izborima, nazvala vrstom izdaje tima. Možda je Dačić mislio da će SPS imati sama većinu, pa će u toj većini biti premijer, rekla je Brnabić, komentarišući poruku socijalista u izbornoj kampanji da je Dačić najbolje rešenje za premijera Srbije. Politikologa Milana Paroškog smo zamolili da prokomentariše premijerkinu izjavu o Dačiću, te da odgovori ko bi mogao biti premijer buduće vlade. Naravno da može Ana Brnabić da bude, jer ona je u dva navrata postala to sa Prajda. Koliko ja znam, Prajd nije zabranjen. Kada se pojavila na prvom Prajdu u Beogradu, postala je ministar. A kada se pojavila na drugom Prajdu i kada je svoju partnerku povela na lancu za pse, postala je premijer. Treći put je na Prajdu postala ponovljeni premijer sa još jednim mandatom i predsednik SNS za Beograd. Ovog puta je Dačić zagrizao vruć kolač, jer očigledno ima ili saznanja ili se pribojavao da neće biti ni predsednik Skupštine. A sebe je legitimisao kao kandidata za premijera, što njoj ne odgovara, i mislim da je ona ta koja odlučuje o tome ko će biti premijer. Čak sam ubeđen da ni Vučić o tome ne odlučuje, već Ana Brnabić. Lider socijalista Ivica Dačić izjavio je 6. aprila da je njegova stranka još pre izbora postigla čvrste dogovor o saradnji sa naprednjacima i njihovim liderom, te rekao da očekuje poziv Aleksandra Vučića nakon proglašenja konačnih rezultata izbora. S druge strane, predsednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je da pre izbora nije bilo dogovora sa predsednikom Socijalističke partije Srbije da bude premijer, navodeći da nije princip Srpske napredne stranke i njenog predsednika Aleksandra Vučića da takve dogovore sklapa pre nego se čuje glas naroda. Možda je Dačić mislio da će SPS imati sama većinu, pa će u toj većini biti premijer, rekla je Brnabić komentarišući poruku socijalista u izbornoj kampanji da je Dačić najbolje rešenje za premijera Srbije. Politikolog Milan Paroški je komentarišući kandidate za mesto predsednika buduće vlade rekao da o budućem premijeru ne odlučuje predsednik Aleksandar Vučić, nego Ana Brnabić, koju je označio kao najverovatnijeg predsednika nove vlade Republike Srbije.